I pozdrav svima dobrodošli u video danas radimo specijal za 3 subova, radimo list challenge. Znači, eto, jedan list, drugi, treći, eto, vidite. 3 lista. Trebali smo za 10 i za 20 ugala pravi specijal, ali nismo, zato ćemo s ovim to nadoknaditi, ljudi. Malo sam ispred. To ću ovako, malo privući. Nije nego ću ovako malo obrnuti. Tako. Tako. Uzimamo stolicu, sedamo ko ludovi. Vidite list, neće ovu petanku, pošto ne baš volim, pošto to spada u drvo, ali ljudi spada. Pokušat ćemo sve da pojedemo, ja ću uzmem pokloniće ovakve. Fuj. Fuj, čoče. Vidite. Fuj. What the fuck, nemojte ovo raditi. Evo radim zbog vas. A pokušat ću bar ovako to pojesti. Ne mogu ljudi. Ali ću probati ovu petenku. Fuj, ona je još gora, jebote. Ajde, bar ćemo jedan. Ćemo sa kruški, ne znam da li se neko pišu na to, ali im valjda nije. Ajde malo da se osvježimo kod udova, pa ćemo pojesti trešnju ćemo pojesti. Nema zrelu. Ovo jest zrela trešnja, nego list. Fuj. Ljudi, ovo je stvarno what the fuck. Pogledajte. Eto, sam jedan i da vas ne lažem. Eto, drugi. Ono, what the fuck you, man. Danas izlazi još jedan klip. Ćao.